I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi videoklip. Danas, kao što možete vidjeti, u Rocket League smo i danas ćemo da pričamo o jednoj temi koja je jako aktuelna, koja je jako popularna, to je da Baka Prasa i taj Mitrović, kako već se zove, vode rat već dugo, koliko već dva mjeseca, već možda tako nešto. Tako da, moje mišljenje o tome je da bi trebalo da prestanu i jedan i drugi da tu vode rat što se tiče čitave situacije. Iako je tu malo i krivi Bogdan, zato što je Bogdan prvi rekao da on puši kurac, to već kako on to rekao njemu. Tako da, a s druge strane je i Mitrović prvi objavio distrakt, tako da, ili ti kako on kaže distrakt. Tako da, mnogo glupih dešavanja je bilo. Nadam se da će prestati to već jednom taj rat između njih dvojice. Ja se nadam da će prestati, jer ovo je ludilo što se dešava. Prvo, Baki Prasetu je ugašen jedan kanal, pa otvorio drugi kanal. Onda mu je ugašen i Instagram, pokušao da ga vrati. Tu je i Mitrović bukvalno ugasio Instagram svoj. Tako da, ovo ludilo što se sprema, što je bilo, učinjenje što se sprema. Što je bilo, to je, brate, ja ne znam stvarno, ali znam samo da nije trebalo da se ugasi Baki Prasetu kanal, jer 2 miliona nije mala cifra, a verujem da i vi isto mislite tako. Tako da, 2 miliona je baš velika cifra ovih subscribera ili pratioca. Tako da, nadam se da će da uspije da nađe taj način kako da vrati svoj YouTube kanal od 2 miliona. Mada je to ludilo mozga šta je se učinilo njemu. A i ludilo mozga šta se svađa njih dvojica, tako da, ne znam, nemam pojma. Uglavnom, nadam se da će biti kako treba sve, da neće biti svađe, da će se ovo već završiti što prije. Zato što nisam naručio strane, samo jedino me žao Bogdana što mora to da prolazi tako. Tako da je baš nezgodna situacija. Jer izgubio je prvo kanal, sad je izgubio Instagram. Mada Instagram, ja mislim da može lagano da vrati Instagram. Samo da ja se mutam ovdje. Što sam uzao da snimam? Pa nisam dugo snimao, a i na ovakav način mi se sviđa, jer ne moram editovati. A druga stvar, zašto nisam snimao dugo na svom kanalu? Jer čisto sam streamovao svaki dan, ali nadam se da ću sada da više snimam. Vjerovatno ću se potruditi sad više da snimam malo, nego da streamam. Mislim, ako me razumijete. Biće i streamanje, naravno, ne bojte se, neće nestati, tako da vidit ćemo uglavnom, eto neki video dokad objavim da ne bude samo da su live-ovi u pitanju. Ovo sam uspio da spasim, ali nisam. Tako da, rekoh, voleo bi samo da se prekine ta svađa što se tiče između njih dvojice, jer je ovo stvarno previše. Mislim, slušao sam distrek i od Mitrovića, 3 distreka, 4 koliko je već objavio, ja nemam blage veze koliko on objavljuje distrekova, dok je Baka Prasa samo objavio jedan. Prvo je bio onaj, izbadite kopije napad na Prasa, onda reši, onda, šta onda dalje, ne znam, nija sam. Uglavnom, ovo je velika glupost je u pitanju, tako da, ne znam, ljudi moji, nemam pojma, tako da, ne znam. Ništa, ljudi moji, ovo je neki onako ukratko video, jer nisam ja planirao da snimam, ali eto, čisto da se izjasnim. Moje mišljenje je da ovo treba da sve prekine se i da svađa nije nikome dobro donijela, a pogotovo Bogdanu Iliću, koji je se trudio 6 godina da ostvari to što je već ostvario. Nažalost, izgubio je nešto što je puno truda uložio da
dostigne to što je dostiga. Ali što da radimo? Takav je život, tako da uvijek će nas nešto zadesiti što ne bi trebalo se zadesiti, ali nažalost borba je i nažalost ima uvijek nepravde u našem svijetu, tako da mislim da će naći način na Bogdan da vrati svoj kanal, samo da prestane Mitrovića prozivati, jer ne vrijedi mu da protiv Mitrovića, jer ipak je Mitrović jači od njega, nažalost je jači. Ne slažem se s tim, niti sam na Bogdanovoj strani, zato što i Bogdan nije ništa bolji od Mitrovića, tako da su tu negdje isti. Samo jedina mala razlika je što je on youtuber, a ovaj je vlasnik TV, jednog TV kanala, Pink televizije, tako da ne znam šta bi rekao. Tako da uživajte mi, ljudi moji, pa se mi vidimo u sljedećem live streamu. Like, share i sljedećem video, pardon, izvinjavam se. Tako da od sada u ovaj content ću da pravim. Tako da malo ću smanjiti live streamove, tako da vidimo se, ljudi moji. Ja vas pozdravljam, budite mi srećni, vedri, raspoložni i čuvajte se. Like, share i subscribe. Vidimo se.